priče mi malo, kako si još došli do ideje da baš bude Audi motor? Zato što bi više bio pun kurac. Suzuki ako ima male motore, nema ništa taj konkretno. Dobro, nešto, ti si baš jurio neku Hayabusu, tako već? Nisam ja jurio Hayabusu, ja sam imao u planu, imao ideju da stavim Hayabusu. Hayabusu su skupe tamo, vamo, levo, desno dok sam ja to. Mislio da napravim. U jednom momentu si mi rekao da si mislio dve da ih spojiš, da dve spojiš. Dve sam ih htio. Znači, kada si odustao od Hayabuse, razlog zašto si hteo, Audi motor? Zato što za pare koliko bi napravio Suzuki-a, toliko isto pare mi izađe ovo, i Suzuki motor nije turbo, i ne mogu toliko konja da imam, i ne mogu toliko tu ovoga nitra da stavim kao što mogu da nazvam ovo. Ali ti nisi poznao uopšte Audi motor? To je nepoznanica, ali dođe moj kao što sam jednog dana počeo da radim Suzuki pre 13 godina, tako ću i ovo da shvatim i shvatio sam u čemu se radi. I kako si onda, kod koga si se raspitao prvo za... Koga sam se raspitao? Neku vezu? Kod mojeg drugara, velika prijatelja, Gorana Menjača. Dobro, i on ti je naša motor? Da, on je okrenuo njegove drugare, pošto su mu svi drugari. I pitao njegovog dobrog drugara, ali ima motor. On mi je rekao da ima motor. Stariji on je 300 konja. I kao mi smo otišli da kupimo motor, taj motor je bio izvađen. Iskinute glave, jer je kodnošao. Skinute glave, tamo ću glave da sredim, za svaku glavi ću dobiti po 10 konja. Dobro. I ovaj, to je znači dvije glave po 10 konja, motor je 300, to je 320. Uradim struju, ne znam ovo, ne znam ono, i otiću ću ja na jedno 350 i plus stavim litro, jedno 150, otiću 400. 350, 450, 500 konja, dobar dan, dobar dan. Reci, to je bio plan. I? I onda je ovdje taj motor donesem ovdje lepo. Pošto motor je bio rastopljen, otvorim ovaj skinuti glave, pa otvorim ostatak motora. I ne znam šta da vidim. Motor je bio loš. Dobro. I njegov veliki drugar, koji nam je uvalio taj motor, da je otvorio. Ovaj, motor je bio loš tako što je na 13. povuklo radilica. Tako da, ovaj, ja uvijek taj motor vratim, međutim, gospodin počne da se buni, da neće taj motor da primi nazad, i tako dalje, i tako dalje, i sad da budem prvo prvo provincija. Dobro. Da ja rekao, uzim mi sutra bude u novinama, mi se dogovorimo, ovo je ponudi kombinaciju, ovaj motor iz S4, od 344 konja, koji uglavnom radi zamrečno tržište, i nema ga dihte, i nema delova za njega. I šta god trebaš, treba da se ukinješ tog dela. Naravno, ti to u mom momentu nisi znao za to, tako? A ne, u tom momentu nisam znao za to, jer je jedini motor bio trenutno na tržištu. Ajde, rekao, daj da uzmem. I što moram da počem da radim? Dobro. Ja mu doplatim za taj motor, uzmem to. Tu krene. Zapancija najstrašnija. Kako izgleda najbolje, najzajbanje? Zajbanci izgleda da sam otišao u Novi Sad kod ovaj Nikole, koji rade Remsan, koji su rekli ovako, šta, mi struja to, sve ja tebi povežem, da, inače treba lik da mi da, uz motor da mi da originalnu ovaj struju. Dobro. Koju mi je, mogu ti pokazati posle da snimim. Znači pogledaj koji mi struje da. Znači pokazat ću ti struju. Kompletna instalacija. Dobro. A on mi je dao nešto pola isječeno. A inače i ovo možda snimi slobodno. Aha. Ovo je prateća instalacija koja ide za još to šta, koji je dečko poslao za ovu struju. Aha. Vidio šta mi je dao? Znači isječenu kompletnu. To je Goreno vrlo dobar, odličan. Dobar druga. Sam ja na kraju saznao, pa taj motor, ovaj, prvi onaj motor koji sam uzeo je Goranov dobar drugar, u stvari, zamenio. Znao je da je bio loš. Zamenio u tom autu taj motor, a Goranu, pošto su dobri drugari, da uvali. Ovaj, dao mi taj motor, pa je uvalio meni. Taj kad sam prvi vratio. Tako da sam ja naručio instalaciju, mi je Nikola iz Novog Sada rekao,
da će on to meni da poveže, sve ovo ono i tako dalje. I kad sam pitao Nikolu, poslan se ja zetio, kakva nam tabla treba, pa ne, stavit ćemo neku da odi. Neku da odi. Kad je došlo vreme da se pakne instalacija, znači ja kupio instalaciju koja bi koštala 200 euro, 220 za mašinu, fabričku. Kad ja, kad sam pitao Nikolu da pakujem, on kaže, pa potreba ti tabla. I u tom momentu zaboravim totalno ovaj, da smo mi pričali da je on meni rekao obuču tablu. Da. I u panici naručim tablu. Dobre. Koja mi je izašla 300 euro. Dobre. I sve poslije kad je stigla tabla, sjetio da je meni Nikola rekao da on može da tablu stavi. Šta treba Nikola dovedi? Nikola treba da ubije kod ključ, treba da da reprogramira kompjuter fabrički na ovo što je auto bio na automatski menjač, da je prebacio manualni mod. Tabla je stigla, ali džaba što stigla tabla kad nema džekove za tabla. Razumeš, nego samo da je gleda. A džekovi uz ovu instalaciju ne idu. I da je sve to kompjuter rekao stop. Znači više jedan na voze. Spakova sve stavio i tako dalje i ovaj, peka, pitao ga za dečko u Zagrebu. Znao sam i njega bio i pre toga, ali sam očekio da će mi stići instalacija uz motor, da ću se to moći drugačijim tokom ide. Međutim, ovaj, to što Nikola... Pitanje bih šta bi na kraju Nikola uradio? Šta bi on uradio na kraju kraju? Da bi on to se povezao? I kad bi povezao, da bi to sve radilo? Razgovarali? Nikola je tražio meni 1500 za VEMS. I rekao da ne može da montira, VEMS ne podržava ove motore sa ovim vanosom, za zakratanje pregasti, ovaj, i da će tu morati nekako da se mehanički tu isključi taj vanos da bi mogao VEMS da radi. I kad bi mi uradio za 1500 evra, ja bi bez vanosa bio, i morao bi auto da stavljam na prikolicu, da teram kod Srđana SM u Bosnu na valjke. Znači imam tu još troško. Tu je prijelo. Da si razgovarao direktno sa tim Hrvatom? Ja sam stvarao prvo sa Konopekom i Konopek mi je rekao, ok, nemoj da se smešam, kaže, ti tvoji tamo nam sad su smešni. Kaže, svi naši automobili imaju vanos i kaže, svi nam je Fire radio, ovaj Zagreba, ovaj Damir, radio nam je, kaže, sve motore, kaže, sa vanosom. Što je, nemoj pojma. Ja to skratio agoniju jer imam auto, imam sam da gledam njega. Znači ja sam napio napravio kombinaciju da se auto treba zajedno na ovaj potečku na instalaciju. Pod uslovom da ovaj motor od Gorenovog dobrog drugara koji mi je zavukao svim mogućim varijantama radi kako treba. Znači ovaj motor otvarao? Nije taj motor tako kako jeste, ja sam kupio tako kako. A ne, zašto ti rekao da si onaj prvi motor što si kupio? On je već bio skinute glave, pa sam otvorio, kad već bio skinute glave, otvorio sam ostatak deo motora da vidim. Aha. Kakav je šta je. A ovo je bio potpuno... Ovo je ništa, ovo je jedina. Pa da radi sve. Aha. Znači ti u suštini ne znaš da ovo uopšte radi motor, ali tako? U stvari i ne možeš da znaš dok ne povežeš instalaciju. Bravo. Znači do ključa 5-6 hiljada evra ti treba da startuješ da vidiš tek da li će da radi. To su dobri drugari koji sve znaju. Taj deo priča. A da ne pričamo o problemima posle, zato što ovaj motor totalno je drugačiji od onoga tamo. Za menac, ne znam, pa, instalacija, ne znam, ugao paljenja, menac, onaj. To je treba, znači ovaj menjač, koji recimo ti uzmeš onaj motor, staviš oko klik, i staviš kvačilo i staviš zamajac od običnog 2.2 Audija, kao što je kod Morave, kad dobro ne sam stavio neko drugo kvačilo, sve na šafa, cap, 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 to ne ide tako, ovo je sve drugačije, sve veće, sve drugačije, ja se moram da brucim ovde i ovaj, iz mono i zvuka. Milion gluposti se mora da pravim i zamajat drugačije da pravim i da povećavam i nisi muka. Kada si krenuo da radiš na motoru? U oktobru. A sad smo u sredina maja, sam s 15. maja. Znači ja mesec dana nisam mogao. Prvo ja da skapiram, drugo zašto? Nisam mogao da skapiram gde njemu ide zupčeno paljenje, senzor mora da se postavi na drugo mesto i tako da me zamaram. Znači on je senzor sa brojača koji je bio na zamestu, prebacio sam napred.
vremenu, niko ne zna od naših majstora da mi kaže. Znači, ni jedan koji radi Audija, gde je početno paljenje senzora na kojoj kotkici. Znači, to su one kotkice 60 pa minus 2. To znaju oni koji se bave elektronikom i svi ostali koji da znaju. Ove, na kojoj kotkici kada se zuči auto, kada se stavi senzor. Zašto? Zato što ja nisam dobio menjač od tog auta da bi mogo samo da ga stavim, jer oni si uzmu samo stave i spakuju. Treba probacio na napred na remenicu, znači ja sam morao to da vidim gde staje, niko njih ne zna mi kaže, jer niko ne zna da ti objasni. Treće, kako ja pomenem koji motor, oni kažu šta? Ja kažem, to je BBK motor, 420. Aaaa, ne znam. I niko ne zna ovaj motor. Svi znaju one motore sa zupčitim kličnim. Ovo, ovakav motor ide u principu vrlo sličan, drugačije su glave, drugačije ubrizgavanje i tako dalje, DRS 4, koji je 420 konta. Niko nije otvarao da se taj motor, niko nije radio na tom motoru i niko ne zna u principu ništa u tom motoru. Znaju kao da tamo što je, znaju onaj ABZ, znaju ovaj Uzi S6, petoventilski, tako da te prostije sad, da kažem prostije, ono je ovo komplikovanje zbog malanac kao vazan, da njima kažu. Ono znaju, ono je ono. Niko, ne krivi me njih prosto, postoje neke stvari koje su radili, nisu radili. A ja sam se suočio sa nečim, da otvaram, da rasklapam, da nešto buđim, prepravljam, napravim ovo ono, a oni ne znaju gde bi trebalo, kad bi trebalo i šta bi trebalo. Kakav ćeš sad imati menjač? Običan. Znači, ne onaj... Običan menjač. Zato što prvo moram da probam ja sve ovo kako radim šta. Pitanje je bilo da si, kojim, da si imao neko ko bi, ko je mogao da ti kaže koje bi sve probleme i koje ćeš imati. Da li bi se upustio? Pazi, svaki posao ima svoje probleme. Ne možeš da se ne upustiš u neke probleme. Znači, pitanje samo, da li hoćeš sam ja pitanje kolikih problema imaš. Nego je problem u tome što ja ne mogu da utičem na nešto. Ovde ja nisam uticao na razne problema. O tome se radi. Da bi uticali drugi ljudi. Ja sam sve probleme rešio. Samo je pitanje po kojoj ceni. To je problem u cijeloj priči. Dobro, vremenska cena je koliko? 5-6 meseci, a finansijska cena je do sada... Ne znam, nisam računao, ne znam da ostavim tamo onu... Od prilike, koliko misliš? Ne znam, znači neću da lukam. Znači nije ispod 4000. Ja sam... A još nisam upalio motor. Ja sam naravno mislio da kažem nije manje od 5 sigurno. A, bit će tu petica, dobar dan. Ja ne bežim od toga da se nešto plati, da se nešto, kad si uložiš, imaš satisfakciju, znači bio si nešto, znaš, vidiš rezultat svog rada, uradio si, ne znam, ne znam. Znači da sam u startu ja bio spreman da dam toliko i toliko para i uvek čovek razmišlja o tome da nikada ne zna na što će da završi. Ok, i to je u redu. Ali što ovde više vreme, to će jedna noć u moru. Ja nemam pojma iz daleka uopšte, nisam ni sanio da će uniko da se zajebam oko ovo. Problem je od cele priče što ja ne mogu da završim auto, ne mogu da vozim ove godine kako treba. Zato što su nastali problemi od drugih ljudi, ne zbog mene. Daj, meni Nikola rekao odmah. Da ne mora tako. I da sam ja znao da ovaj banderac meni neće dati instalaciju na kolu ovako rasku pisanu, u kojoj ne sam mogu, u kojoj ne mogu ništa ja to učinim. Ja bi odmah u startu, znači, ja sam kupao 520 evra. Za džabe. Za džabe? Alo, ja sam kupao 520 evra kupujući tablu i kupujući instalaciju i ništa toga nema. I pitanje šta bi trebalo da bi dao Nikoli da završi, šta bi završio. Ovo je leptir. Ja, ovo je leptir i ovde mora da se napravi mehanički. Zato što ne može VEMS da podržava ovaj elektronski pomereni leptir, pošto ima papuča je bila na, papuča gasa je bila ovaj, elektronska i radila je preko kabla. I onda ovo mora da se ovde uzuči. Ti si morao ti sam to da... Sve sam morao sam da napravim. Bilo je tu neki koji su obećali da će da naprave, pa ga nisu napravili. Aha. Pa dobro, vada, to ti je normalno, pa možda nisu znali. Pa ne, nego su neozbiljni. To je samo neozbiljnost u pitanju.